U pozorišnoj sali Doma kulture u Novom Bečeju Narodno pozorište iz Kikinde odigralo je predstavu Kovači Miloša Nikolića u režiji Tijane Vasić. Ova drama na šaljiv način govori o ličnim patnjama prevarenih muževa koji tek nakon 30 godina shvataju kako se život poigrao sa njima. Šta? Nismo se videli? Nikad. Nikad? Nikad. Na koga mi ličiš? Šta znam? Malo jest. Kako bi ti znao na koga mi ličiš? A ni ja ne znam na koga ti mene ličiš. Ne ti to plačeš? Ne plačem. Kako da ti razmijem njušku kad plačem? Ne plačem. Što plačeš? Zato što sam kovač. Uj, kakav si ti kovač kad plačeš? Ja sam sretao razne kovače i da ti kažem, ni jedan nije bio plačetička. Kovače su ljudine od kamena. Kuge kad su harale, ništa nisu mogle kolačima, a ti tu smizniš, ajde, prekide, ne znam kulička. Ajde, nešto više, ajde. Pa šta? Pa šta? Pa ti misliš da tako ide, a? Sad ćemo da pijemo, posle još i da se grlimo i da se ljubimo. Ne, druške. Prvo ću ja da ti razbijem njušku, a onda ću da vidim da li ću da pijem sa tobom ili neće. A u redu, ajde. Ajde. Šta? Ajde, razbij mi njušku. Dobro, čekaj. Ne! Šta stani? Pa ti da si došao u moju kovačicu, da si ko? Mojim čedićem pa mojom nakonju! Ja bi ti prvo razbio nušku pa bi te onda razgovarao! Hoćeš ti da je razbiješ ili sad da je razbiješ? Od Jankova! Stani! Trubaš! Pa šta sam prvo sako? Ko hoće da razbije svoju nušku, da dođe opet da lupa u moj nakonju? Imao sam u jedan nakonju. Šta je? Treba neko da mi ga ulubi. Dobro, ajde. Ajde, popiću jednu sa tobom, ali samo jednu. Popiću, a onda ću da vidim da ću da ti razbijem njušku ili neću. A ostalo, zašto bi mi razbijali njuške jedan drugom? Mi ako smo kovači, ako smo pijeni, razbijat ćemo njuške drugima. Svima koji uništavaju nas kovači i što od kovačica prave muzeje i magazine za kafane i zato što nikom ne trebamo i zato što... Ama, na koga mi liči tvoja njuška? Šta si se uhvatio za moju njušku? Pa sve njuške kovača su iste, i policajaca, i popova, i lekara, pa svako dete koji ima oca policajca, kad vidi nekog drugog policajca, kaže mu tate. Da šta? A ti hoćeš da kažeš da je tvoja njuška jedna obična kovačka njuška? A zašto onda moja i tvoja njuška nisu iste, zašto? Šta znam? A je, pota, pa ti samo to, šta znam, pa šta znam? Dobra, evo. Evo, popiću još jednu, ali samo jednu. Popiću još jednu, a onda ćeš ti, druškane, lepo da mi kažeš kako si ti ušao. E, to mene zanima, kako si ušao? Jesi razvalio dole vrata, jel si napravio kalao? Šta si uradio? Če, ključ. Publika zaista sjajno reaguje. Nedavno smo bili na festivalu, međunarodnom festivalu u Živinicama, gde je ova predstava osvojila nagradu za najbolju predstavu po izboru publike. Tako da mislim da to dovoljno govori. Publika u Kikindi je voli, sala je uvek puna. Igraju naši glumci Mihajlo Laptošević, Branislav Knežević i gostujuće glumice Srpskog narodnog pozorišta Sanja Mikitišin. Ova predstava je zaista aktuelna, govori o posleratnom periodu, ali može da se primeni i na vreme u kome mi zapravo danas živimo i mislim da će taj tekst biti još dugo aktuelan.